Tradicionalni pastirski dan protekle subote održan je u Mužlji po jubilarni 20. put. Domaćini su za posetioce pripremili interesantan program, gurmanske specijalitete pripremljene na tradicionalan način, a organizovano je i takmičenje u kuvanju ovčijeg paprikaša. Ja sam 10 puta organizovao pastirski dan, sad neko drugi je preuzeo, pa još 10 puta, danas je svečanost isto, 20. put je pastirski dan i meni je drago što sam danas uspeo da skuvam ovčiji paprikaš, pastirski, i da se takmičim, ali nije takmičenje je u pitanju, nego druženje i da budemo prijatelji. I vidim, ja ima iz Rumunije, ima iz Mađarske, ja ne znam, najavili su iz Mađarske, tako da družimo se. Šta je najvažnije za dobar ovčiji paprikaš? Pa šta ja znam, ja otkad znam za sebe, ovčiji paprikaš je važno, nema važnosti. Ne treba neke neke finese da se stavljaju. Znači, ovčije meso kvalitetno, luk, beli luk, so, biber i lepa paprika i krompir. To je sastavni deo jednog dobrog ovčijeg paprikaša što se tiče na banatski način. A da li ste posetili i ostale takmičare, koliko se razlikuju njihovi recepti od vašeg? Ja sam posetio dosta takmičara, pa tu smo blizu. Jedino Rumuni su malo stavili neke slaninice, i ja sam rekao, nemojte staviti slaninice, zato što žiri je odavde, zapravo iz ovih krajeva, da neće vam uspeti na takav način. Tako da na takav način bi trebalo da bude ovčji paprikaš. Retkost je danas sresti pastire i čuvare stoke. Organizovanjem pastirskog dana stanovnici Mužlje čuvaju sećanje na ovo važno i nimalo lako zanimanje, ali i sećanje na nekadašnje običaje i tradiciju koja polako bledi. Jožefa smo pitali koliko je važno da mladi uče o običajima, da ih poštuju i da budu u prilici da ih praktikuju. Mi smo malo zapostavili mladu generaciju sa našim tradicijama, izvinjavam se. Trebalo bi to da mladima da prenosimo, da, jer i mi smo dobili od naših starih majki i dedova i očeva, šta je znam, da prenosimo mladim naraštajima šta se nekad radilo. Zapravo sad ovog puta je slučaj ovčji paprikaš, ali bilo je tu, malo pre niste vi bili ovde, ja sam malo imao prikaz baratanje sa bičem, i moja supruga je baratala sa bičem, ne znam da ste to snimili. To je isto jedan od načina da se prikaže nekadašnje čuvanje krava, čuvanje ovaca, čuvanje svinja i šta ja znam. To su naši prošlosti koje ne smemo zaboraviti. A koliko su mladi zainteresovani za to danas? Pa nažalost mladi su jako nisu zainteresovani. Ima par njih koji su sa nama, što se kaže, ali ako mi nećemo to, onda mi ne možemo ništa. Ali mi treba da uspemo s time da njih privučemo i da pokažemo naše običaje, ne samo u kuvanju. Nije kuvanje pre svega tu neka šta ja znam, nego ti običaji, na primjer bičevalački običaji. Mi smo nekada, moram da se vratim sad, ajde jedno 10 godina nazad,
ja sam ili 12, ja sam na primjer iz Bačke doveo 10 bičevalaca, odavde je bilo 15 bičevalaca, dolazilo je iz Slovenije njih 10 bičevalaca, pa su pokazivali njihove umeće sa bičevalačkim veštinama. Jer bičevalačka veština nije samo u pastirskim običajima, nego bičevalačka veština je i u vinogradarskim običajima. Čuvali su vinograd od čvoraka sa bičevima, pucanje, levo-desno. Tako su sačuvali i ovaj vinograd. Na manifestaciji je bio i Popov Radoslav, koji kaže da mladi danas nisu zainteresovani za očuvanje tradicije. A ovo je čovjek koji je jedini preživeli čuvar običaja naš. Znači iz Erdelja, znači Čikoši, Sekelji i to. On je jedini još preživeli čuvar naših običaja. Evo, recite nam, kako se vama dopada današnja manifestacija? Uvek dobro. Ja sam od 60. Ajde, nećemo sad. 67. Evo ja, on je isti bio dečko koji ja u ono vreme, koji smo eto čuvari, ali nas je jako malo ostalo. A koliko su mladi zainteresovani za tradiciju? Ne. Nula. A recite nam vi šta je potrebno za dobar ovčiji paprikaš? Lep materijal. A to samo zna on i ja. Dobro, ima. Ima ljudi. Imaju ovi iz Belog Blata i ovaj, kako se zove, turde i Melenaca, Melenaca. A ne, Meleci. Oni drugi. Oni drugi, dobro. Da, oni kuvaju neki beli, Melenčani. Melenčani kuvaju neki beli. Ja i pobedim kad stavim u zemljani sud iz Lakuca. Razumete, i naložim vatru i onda samo kad bude gotovo, otklopim i podelim onim sudijama tamo. Pastirski dan je i ove godine organizovalo Udruženje negovalaca starih običaja REMUS uz podršku Pokrajinskog sekretarijata, Nacionalnog saveta Mađara i Mesne zajednice Mužljak.